Gledajte Insider intervju, ja sam Jugoslav Ćosić. Da li je polaganjem zakletve i prihvatanjem poslaničkih mandata opozicija prihvatila rezultate izbora za koje tvrdi da su pokradeni? Kakav je smisao boravka u parlamentu u kom se pre svega govori ako se u njegovom radu ne učestvuje i ne govori? Da li ćemo nakon 19. februara u Beogradu imati novu vlast ili nove izbore? O ovim temama u narednih sat vremena gost Insider intervjua Miroslav Aleksić, predsjednik Narodnog pokreta Srbije. Hvala, gospodine Aleksić, što ste večeras u našem studiju. Znamo ste dosta zauzeti ovih dana. Evo, konstituisana je Skupština, poslanici su položili zakletvu kako ko i kako gde, jer poslanici vladajuće koalicije u skupštinskoj sali, vi u hodniku pred kamerama i pred medijima. Evo za početak, prvo pitanje jeste da li ste zaista prihvatanjem poslaničkih mandata, polaganjem zakletve, prihvatili rezultate izbora za koje tvrdite da su pokradeni? Pa nismo, niti ćemo prihvatiti. Zapravo, danas je svima jasno, to ceo svet vidi šta se u Srbiji zapravo dogodilo i radi se o tome da vlast nije spremna da prihvati da su uhvaćeni u krađi izbora. To što smo mi u parlamentu je posljedica toga što smo osvojili 902.000 glasova od građana Srbije koji su svojom voljom to dali. Mi nikog niti smo pritiskali, niti ucenjivali, niti kupovali glasove. Dakle, mi imamo ovo izobrazno tim građanima i borit ćemo se i u okviru institucija, i van institucija, i na međunarodnom planu. Prosto to je naša obaveza prema ljudima koji su nam dali svoje poverenje. I, nažalost, to što se juče dešavalo u parlamentu je slika stanja u Srbiji. Zapravo, parlament nije nešto što je izdvojeno od našeg ambijenta u kome mi danas živimo. Svuda je tako. Zapravo, ništa nije normalno. Ja nisam srećan zbog toga što kao narodni poslanik sam juče polagao zakletvu u holu. Ali, sa druge strane, nisam imao sam obavezu da ne polažem zakletvu zajedno sa ljudima kojima ti mandati ne pripadaju. Jer sa strane režima su sedeli poslanici koji nisu voljom građana Srbije tu na osnovu nekih pokradenih glasova i mi nismo želi da zajedno sa njima polažemo zakletvu građanima. Znate, postoje se logičko pitanje, ako već tvrdite da njima ne pripadaju ti mandati, da prosto logički razjasnimo tu celu priču. Ja verujem da su i mnogi građani zbunjeni i da ovo prosto traži jednu vrstu objašnjenja ili eksplikacije. Dakle, ako vi tvrdite da je Skupština nelegitimna jer su izbori bili pokradeni, ako ne priznajete legitimitet ovih drugih poslanika, što ste prihvatili da položite zakletvu i da uđete u isti taj parlament? Ako govorimo logički, vi biste bili u pravu. Ali u državi u kojoj postoje institucije, u kojoj postoje vladavina prava i u kojoj se može govoriti o legitimitetu. Mi smo svedoci da od 2020. do 2022. je vlast bez opozicije u parlamentu radila i promenila ustav u najmanju ruku. Niko im ništa nije rekao. Dakle, taj parlament nije dugo trajao. Dve godine. U zemlji, pa ovo je trajao još kraće. Iako smo mi položili tada zakletve i prihvatili rezultate i ostalo, pa je trajao kraće. Dakle, nije to garancija. Ali hoću da vam kažem, u zemlji razorenih institucija, gde se sve raspada, vi se morate boriti svim raspoloživim sredstvima. Na kraju, mi ne možemo sad, da nas nema u parlamentu, juče ta sednica ne bi bila prekinuta. Završila bi se do kraja, bio bi izabran predsednik Skupštine, potpredsednici Skupštine, članovi odbora. Njima smeta to što bi juče neko mogao nešto da kaže u raspravi, prekinuta je rasprava, da se ne govori o rezoluciji Evropskog parlamenta, da se ne govori o krađi, da mi nemamo priliku da bilo šta kažemo. Ali ne može se očekivati da mi uđemo i ponašamo se kao da je sve normalno, kao da su izbori protekli u fair demokratskoj atmosferi i da kažemo super, niste prihvatili. Mi to nećemo. Tu vrstu legitimiteta im nećemo dati. Insistirat ćemo na ponavljanju izbora, insistirat ćemo na krađi koja se desila. Prosto to je jasno. Da, dobro, ja vas pitam zbog toga što postoji nemali broj onih koji je smatrao da biste mnogo snažniju poruku poslali da niste ušli u parlament, da niste prihvatili mandate. Prosto, jer ne priznajete izbore. Ja razumem. I tu logiku razumem, neću da kažem da ne razumem, ali s druge strane moramo vidjeti šta je to što daje najbolje rezultate u borbi sa ovim režimom i u situaciji u kojoj se nalazimo. Dakle, prosto pokazalo se da bojkot parlamenta ne daje prave rezultate. Prave rezultate smo imali tek kad smo sada u zadnjih godinu i po dana bili u parlamentu. Na osnovu
toga našeg parlamentarnog rada se desila i koalicija Srbije protiv nasilja, desila se saradnja opozicije, na kraju opozicije osvojila sada najbolji izborni rezultat od 2012. godine. Ja ću vas podsjetiti, 24% je osvojila Srpska napredna stranka kad je došla na vlast 2012. godine. To je na nivou maltene ovog našeg rezultata sada. Prosto nešto se desilo. Imamo prvi put reakcije međunarodne zajednice i prosto ne smijemo sada da prokockamo tu priliku da učinimo sve i na svakom mestu da se obračunavamo sa njima, stavljajući jasno do znanja da parlament nema legitimitet, da su oni uzurpatori vlasti, da nema govora o slobodnoj volji građana. Oni krše Ustav. Prvi dva ili tri člana Ustava govore o tome da građani svoj suverenitet slobodnom voljom daju onima koji treba da upravljaju zemljom. Oni su sve to prekršili i ovde nema govora o slobodnim izborima. Ne samo na dan izbora. To što smo mi uhvatili fantomske birače koji su dolazili iz drugih zemalja i gradova ovde, druge nepravilnosti, već i pre izbora i tokom kampanje i svega. Prosto to je jedan rezultat koji dovodi do toga da ova vlast uzurpira volju građana i vlada na osnovu pritiska, kupovine, ucena političkim nasiljem, a ne slobodnom voljom. To ste više puta ponovili. Ja vas razumem, ja pokušavam da razumem vaš ugao. Ali hajmo još malo u suštini. Dakle, sad ste rekli bojkot ne daje rezultate. Ali vi ste, gospodine Aleksiću, uprkos tome što ne priznajete legitimitet ovih izbora i legitimitet narodnih poslanika iz vladajuće koalicije, ušli u parlament i odmah ste ušli u bojkot. Zbog toga vas pitam, šta je smisao ulaska da biste bojkotovali rad parlamenta? Svi znamo da je parlament institucija u kojoj se pre svega govori i vi ste ušli da ne biste govorili. Tako izgleda nakon ovog prvog dana kada je parlament bio konstituisan. Ne, mi nismo ušli u bojkot. Naša ideja je... Pa niste obstruirali ste rad parlamenta. Pa naravno da smo obstruirali. Pa ne očekujete valjda... transparentima. A upravo ste me to... Pa dobro, to je neka vrsta bojkota rada parlamenta. To je obstrukcija rada parlamenta. Obstrukcija, da. Apsolutno, zato što su... Neka bude obstrukcija. Tako je, zato što preko puta nas su sedeli ljudi koji su uzurpirali volju građana. I najmanje što su mogli da uradimo je da izađemo s transparentima i da im kažemo pokrali ste izbore. Pokrali ste narodnu volju, poništite izbore, što je i naš zahtev, pa ajdemo na nove izbore u drugačijim uslovima, pa ako ste bolji, ako pobedite, svaka čast nastavljamo da radimo normalno. Ne možete očekivati da mi sad uđemo tamo i kao ništa se nije dogodilo. A to, da li smo hteli da govorimo... Ja ništa ne očekujem, gospodine Aleksiću, ja samo pitam za objašnjenje. Razumem, ja objašnjavam, pokušavam. Dakle, mi smo imali namjer juče da govorimo. Mi niti smo spremali dimne bombe i suzavce, kako je Vučić to govorio. Niti smo hteli da zaustavljamo i stopiramo poslanike vlasti da uđu u svoju salu, pa su oni morali juče ujutru u 7 već da budu u sali na svojim mestima, jer im je neko tako naredio, a sednica je počela u 10. Zapravo, oni su u jednoj paranoji. Šta ćemo mi da radimo? Mi smo naš bunt iskazali na jedan demokratski način. Rekli smo protiv čega smo, smatramo i dalje da taj parlament nije ni trebao da bude konstituisan. Oni su tu radili na silu, ignorišu volju građana, ignorišu nas koji predstavljamo skoro milion građana u parlamentu, odnosno više od milion sa koalicijom NADA, mnogo više od milion. Dakle, i oni nastavljaju dalje. Mi nastavljamo našu borbu. Ali to kome nije odgovaralo juče da se raspravlja je pitanje za vlast. Nikada se nije desilo da se prekine konstitutivna sednica Skupštine samim činom potvrđivanja mandata, bez izbora predsednika Skupštine, potpredsednika i svega ostalog, jer to su tačke kada se dolazi do raspravu. A kad ste to imali nameru da govorite, ako sam vas dobro razumio? Kad dođe tačka dnevnog reda? Pa čekajte, čim ste ušli u salu, podigli ste transparente, počeli ste da zviždite, imali ste pištaljke, postavljen je kordon obezbeđenja između vas i ostalih poslanika. Dakle, ni u jednom trenutku se nije videla vaša ambicija da bilo ko izađe za govornicu i da govori. Meni to pa da vam kažem, u tom... gledajući prenos. Ok, to sad nije ni trenutno bitno, zato što u tom periodu se ne može govoriti. Jedina tačka kad kreće rasprava je izbor predsednika Skupštine. Pre toga nema rasprave. Dakle, mi nismo mogli da govorimo u tom periodu. Drugo, pa gospodine Ćosiću, pa šta mislite da smo mi trebali da uradimo? Šta je u ovim okolnostima gde ceo svet zna da su u Srbiji pokradeni izbori i da sada zbog Vučića i pokradenih izbora mi postajemo predmet međunarodne istrage, neke. Postajemo protektorat, dakle, nema naših institucija koje mogu da se bave time. Trebalo bi tužilaštvo, trebalo bi policija, ali ne mogu da se bave oni, jer su oni organizovali inženjering krađe. Institucije u ovoj zemlji kradu izbore u korist režima. I to je jasno. I sad, šta mi da radimo tamo?
Dakle, da se predamo ili da se borimo. Ja nisam spreman da se predam. Borit ću se do kraja protiv oružja. Dobro, niko to ne pominje, gospodine Aleksiću. Nemojte sad meni pripisujete nešto što nisam rekao. Ja vam samo postavljam pitanje. Imate nameru da nastavljate sa opstrukcijama? Jer sam video da je to deo vašeg plana, da funkcionišete na tri polja, tako kažem, jeli, u parlamentu, van institucije i prema međunarodnoj zajednici. Hoćete nastaviti sa opstrukcijama? Video sam ni da nećete pristati da učestvujete u izboru potpredsjednika Republičkog parlamenta, to je opstrukcija, ili bojkot kako god hoćete. Dakle, slične su reči. Dakle, sigurno je da nećemo bojkotovati rad parlamenta, a u parlamentu ćemo se boriti shodno okolnostima, situaciji, našem planu i taktici. Šta to znači? Nekad ćete govoriti, nekad nećete, nekad ćete učestvati, nekad nećete. Ja bih najsrećniji bio da živim u zemlji u kojoj parlament normalno funkcioniše, u kojoj se poslanici vlasti i opozicije raspravljaju o različitim pogledima, iznose svoje argumente, gde svako ima pravo na svoj parlamentarni rad i tako dalje. To u Srbiji ne postoji, jer je Srbija razorena zemlja. Dobro, to ste nam rekli. Dakle, i parlament ne ugrožavamo mi. Dakle, velika je zamena teza kada kažu evo oni ulaze tamo kao da ruše parlament. Ne, vi ste ga srušili. Znate kako? Evo ovako, u proteklih godinu dana od avgusta 22. do oktobra 23. dok je Vladimir Orlić predsedavao parlamentom. 17 sednica je održano. Sve su zakazane po hitnom postupku 24 sata pre održavanja. 71 radni dan je ukupno bilo. Za tih 70 dana usvojeno je 197 zakona i međunarodnih ugovora, što je 2,77 zakona po danu. E pa sad zamislite vi zemlju u kojoj parlament služi da bude protočni bojler i servis izvršnoj vlasti, servis predsjednika Republike, bez ikakve funkcije kontrole izvršne vlasti. Ja sam vas između ostalog zbog toga i pitao zašto ste ušli u takav parlament. Pa a šta ćemo da radimo? Da izađemo iz institucije, da kažemo ajmo na livadu pa da se tučemo. Nema alternative. Evo ja ću vam reći, mi želimo, ja želim, i Narodni pokret Srbije se zalaže. Ja želim da u Srbiji funkcionišu institucije. I ako želim da institucije funkcionišu, moramo kroz njih da idemo. Pa mi se ne nadamo ni da će Ustavni sud da poništi izbore. Ali ne možemo da ignorišemo postojanje Ustavnog suda ili Upravnog suda ili tužilaštva. Mi moramo da idemo kroz institucije, a ljudi neka rade po svojoj savesti, po zakonu i načelu. Siguran sam da će pravda jednog dana doći po sve. Sad ste rekli 900.000 građana glasalo za vas, to je činjenica. Ja sad pitam, kako ćete zastupati interese tih 900.000 građana ako ćete malo da radite u Skupštini i malo da ne radite, malo da učestvujete u nekim debatama, malo da ne učestvujete, malo da priznate, malo da ne priznate. To meni tako deluje zbog toga što ste saopštili da nećete učestvovati u izboru potpredsjednika, da nećete davati predsjednike radnih tela ili odbora skupštinskih, već ćete samo biti kao članovi. Znate kako, to je, sad se nameće pitanje, pa šta ćete raditi? Mislim, ili ćete da radite i da zastupate interese građana Srbije ili nećete? Mislim da imate pogrešan utisak. Dakle, mi ćemo da radimo. Ovo su činjenice, ovo nije utisak. Ne, utisak je kad kažete... Hoćete učestovati u odborima? Naravno da ćemo učestovati u raspravama. Hoćete davati predsjednike? Sve ono što... Hoćete davati... Evo sad ćemo govoriti. Sve ono što pripada našoj listi po osnovu broja osvojenih mandata ćemo prihvatiti. A to znači mandate, a to znači odbore skupštinske uz srazmerno rezultatu onoliko koliko nam pripada. Ali nećemo prihvatiti ni jednu funkciju koja je plod dogovora sa režimom. A to znači potpredsjednička mesta u Skupštini, to znači predsjednička mesta u odborima, jer to podrazumeva dogovor, odnosno volju vlasti da nam nešto toga da ili ne i glasa za neke naše ljudi ili ne. Mi ništa od toga ne prihvatamo, ali ono što nam pripada po osnovu 902.000 glasova, što su nam dali građani, i te kako ćemo uzeti, i te kako ćemo zastupati interese građana i boriti se svim raspoloživim demokratskim sredstvima u parlamentu. Dobro, ja sam vas dobro razumeo, uprkos ovim gestovima koje ste pokazali. Vi imate nameru da učestvujete u raspravama o donošenju zakona u parlamentu i u tom smislu nećete bojkotovati rad parlamenta? Ili je to nešto uslovno? Ne. Učestvovat ćemo i učestvovali bi juče da nije prekinuta sednica, ali očigledno da vladajućem režimu koji beži od rasprave oko krađe izbora nije odgovaralo da se juče govori o tome i sednica je prekinuta. Niko ne zna kada će biti nastavak konstitutivne sednice. To nije uobičajena praksa, nikada se do sada nije dešavalo. E sad,
kad ćemo doći do te sednice, doći ćemo, ali ćemo mi svakako, kad god ona bude bila, imati tekako šta da kažemo vezano za sve ono što se dešavalo tokom izbora i pre izbora. Znate šta, postoji, da kažem, jedan pogled na tu vrstu vaših aktivnosti koji kaže da vi zapravo tražite prečice. I da ovim načinom funkcionisanja u parlamentu prosto na neki način ne prihvatate borbu na duge staze, a potpuno je jasno da je politička borba u kojoj ste borba na duge staze, to i prošlost pokazuje, prethodnih 12 godina otkad je ova koalicija na vlasti. Ta teorija prosto kaže uđite u parlament, radite svoj posao najbolje što možete, nemojte bojkotovati, to će vas najpre dovesti do ciljeva i u najvećoj meri zadovoljiti interese vaših glasača. Vi se ne slažete? Pa mi to radimo. Ali ne možemo da pristanemo na to da neko uzurpira volju i da pristanemo na to da kad nekog uhvatite u krađi kažete pa dobro, eto, prihvatamo, jeste krali, ali mi ćemo da se pravimo kao da vas nismo uhvatili. Pa ne možemo tako. O tome se radi. Dakle, ovde je ti mandati njihovi su posledica krađe. I to je danas ima jasno. Mi imamo izveštaj koji smo napravili na 28 strana vezano za izborne nepravilnosti i za krađu. To je kompletan izveštaj. Kad kažu da nema dokaza, dokazi postoje. I nisu to samo naši. To je dostavio i ODIR u preliminarnom izveštaju pokazao. To je posmatračka misija CRTA. To su vidjeli evroparlamentarci koja je vlada došla ovde, pozvala ovde da budu posmatrači na izborima. Dakle, to je danas svima jasno. I sada mi ne možemo da pređemo preko toga tek eto, desilo se samo zato što u Srbiji ne postoji ni jedna jedina živa institucija koja će reći pa čekajte, Ministarstvo unutrašnjih poslova je učestvovalo direktno u krađi izbora tako što je prijavljivalo građane na lažna prebivališta, fiktivna prebivališta. Imali ste po 100 i više glasača prijavljenih na jednu baraku ili trafostanicu koji ne žive uopšte u Beogradu, žive u Nišu, u Novom Sadu, Banja Luci ili ko zna gde. Dakle, to je morao da radi MUP. A onda Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave je potpuno birački spisak kontaminirala. Više se ne zna ko je tu, ko nije, ko su ti ljudi koji su oni sad stavili tu spisak, na koliko biračkih mesta se ko nalazi. I to ne govorimo mi. To govore posmatračke misije i to će tek da se nađe u finalnom izveštaju ODIR-a. I onda imate na kraju situaciju da mi podnesemo krivične prijave, tužilaštvo se pravi mrtvo, kao da se u areni nije desio sabirni centar gde su se okupljali ljudi iz Republike Srpske koje su raspoređivali na biračka mesta jer oni ne znaju gde trebaju da glasaju. I sve se to videlo, sve se to zna i sada oni koji treba to da rade, ne rade jer smo mi razorena država. Mi više i nismo država. Olupina smo države. I suočavamo se sa jednim velikim izazovom. Ja to moram da vam kažem kao društvo. Srbija iz dana u dan gubi svoju teritoriju, gubi nacionalni identitet na određenim delovima teritorije, zadužuje se, nestaju institucije, gubimo budućnost, gubimo šansu da budemo normalni i uređeni svet. Sve smo dalje od Evrope i Evropske unije i sve to zbog toga što je jedna grupa uzurpatora, manipulatora, šibicara preuzela vlast, kontroliše medije, zgazila institucije, pogazila ustav, ponaša se kako god hoće. I sad u takvom ambijentu koji oni stvaraju ne možete očekivati da opozicija koja praktično nema mogućnost da utiče na stvaranje ambijenta, ima odgovornost za to. Oni koji vladaju Srbijom 13 godina, 12, punih i 13 su ti koji utiče na ambijenta. Mogu vaši glasači da očekuju neku inventivnost. Evo, gledali smo parlament, ovih transparenta i pišteljki smo se nagledali. Šta ćete vi da radite zbog svih ovih činjenica koje ste vi naveli, osim što čekate, tako cinično kažu neki, čekate Godoa, čekate da vam neko iz sveta pomogne kako bi se ova situacija razrešila uprko svim ovim činjenicama koje ste i sami navodili u nekoliko minuta? Pa ja ne znam šta bi ja još mogao, gospodine Ćosić i moji kolege, da uradimo. Jedino da uzmem kantu benzina pa da se spalim ispred Skupštine. Na svim protestima smo svuda, svake godine, gde god se oni dešavaju, od Pirota do Subotice, gde god građanima Srbije treba podrška i pomoć, mi smo tu. Na ulici smo tu, u institucijama smo tu. Borimo se, govorimo o nečemu o čemu ne bi trebali da govorimo mi, već institucije koje ne postoja. To su policija i tužilaštvo. Ja i moje kolege smo ulazimo u strašne slučajeve gde dokazujemo krađu brutalno ovog režima, kriminal, korupciju. Govorimo o najgorim kriminalcima. Guramo glavu u torbu.
da bismo dokazali mi nešto što bi trebali da rade institucije. Ništa. Čekaj, šta bi mi više trebali da radimo? Niko ne sagledava sad okolnosti u kojima se nalazi opozicija. Imate vlast koja rasprodaje nacionalne interese, rasprodaje državnu teritoriju, rasprodaje građane bakar, zlato, samo da bi kupili podršku, da bi opstali na vlasti, jer svi znaju šta se dešava u Srbiji. I sad u takvoj situaciji neko sad opoziciji spočitava kao, pa šta vi ništa niste smislili, duvate u pištaljke. Evo ja pozivam svakog čoveka u Srbiji. Pa nismo mi, što ne pripada samo nama, političko delovanje i opozicijno delovanje. Mi radimo najbolje što možemo. Da, pa ja vas Hajde neka dođe bilo ko drugi. Ako ima neko sposobniji, bolji, ja bih voleo. Evo, ja sam spreman da pomognem svakome ko zna način kako da srušimo ovu vlast koja urušava Srbiju. Evo, ja pozivam te, sve te ljude. Ja činim ono što je do mene. Nisam dovoljno ni pametan ni sposoban. Vjerojatno da bi neko to znao bolje, ali ja, evo, ja ću prvi biti tu koji će podržati svaku aktivnost. Ja zaista vam kažem, gore je stanje sada po opoziciji nego za vreme Slobodana Miloševića, verujte. Tada je ceo svet bio na strani opozicije. Sada imate drugačiju situaciju. Sada svet, zbog nekih njihovih geostrateških i političkih interesa, podržava Vučića i nehaju toliko što u Srbiji nema demokratije, vladavine prava, slobode medija. Oni tu ne žive. Oni kažu, ako je vama dobro, ako vi ćutite i trpite, pa okej, ćutite i trpite i dalje, a mi ćemo da vidimo šta možemo da trgujemo. Sami se moramo izboriti za svoju slobodu i za svoju demokratiju, ali moramo težiti ka uređenom svetu, barem da ih informišemo o onome što se dešava u Srbiji. Dobro, vidim da emotivno podnosite neka pitanja. Ja moram da kažem da je bilo zaista zanimljivo da razgovarate s svojim glasačima ili da imate neka istraživanja među vašim glasačima, da možda čujete šta oni misle o idejama za političke borbe, inventivnosti i tako dalje i tako dalje. Strahovit je problem što ne postoji u Srbiji pravda. Ne postoji. Vi prvo ne možete da dođete. A dobro, za ovo ne treba pravda, je li, za istraživanje. A kako mislite da dođemo do birača kada se oni svakog dana bombarduju sa tajkunskih režimskih televizija. Pa, Pinka, Happy-a, Prve. Isto kao što je bilo i 90-ih, jeli, odlazeći u njihova mesta, ulice. Pa mi to radimo sve. Ja nisam stao. Moji kolegi nisu stali. Ne kažem da ne radite, ali znam, sećam se kako je to isto je bilo i 90-ih. Yes, nije bilo isto. Znate što nije bilo isto? Pa dobro, slično je bilo. Pa, bilo je tada lokalnih medija koji su bili slobodni, ali bilo je lokalnih medija. Bilo je lokalnih medija, bila ne mreža, imali ste gdje da gostujete. Sada nemate gdje da gostujete, imate par ovih televizije kao što je vaša gdje mi možemo se pojavimo i hvala vam na tom jer da nema vas, još bi gore bilo, još bi bio veći mrak u Srbiji, ali da vam kažem, to nas samo gura u sve veću agresiju i nestabilnost u društvu. To je problem. Ja ne mogu shvatiti te ljude koji su na vlasti. Zašto ovo rade? Jer taj balon će da pukne u jednom trenutku. On se pumpa. Pa imali smo ove tragedije koje nisu pametile društvo. Deca su ubila decu. I šta smo iz toga izvukli kao zaključak? Ništa. Hajde da zatrpamo to. Vreme leči sve. Idemo dalje. Evo, šta se dogodilo sa presudom za ubistvo Slavka Ćuruviju? Šta se dogodilo s Vladimirom Cvijerom? Ne znamo. Ubistvo Olivera Ivanovića? Ne znamo. Ubistvo Stanike Gligorijević? Ne znamo. I tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. I to prolazi. Oni sve zatrpavaju. Institucije spavaju. I to je tako. Dobro. Šta gospodine Aleksiću, očekujete od u trenutku kada vi ja razgovaramo, rezolucija još nije doneta, Evropskog parlamenta u izborima u Srbiji, imamo nacrt ovako pred nama na stolu, da tako kažem, koji je podložan promjenama i različitim amandmanima. Dakle, šta realno očekujete od rezolucije Evropskog parlamenta? Da li zaista očekujete nekakvu dovoljno oštru osudu i nekakav takozvani bezuslovni zahtev da koji će vlast u Srbiji primorati ili da ponovi, recimo, izbore barem u Beogradu? Pa da vam kažem, što se tiče izbora u Beogradu, to je jedino normalno rešenje i jedini izlaz iz ove situacije, ponavljanje izbora. Ali što se tiče rezolucije, ta rezolucija će, kako ja čujem, biti vrlo oštra. Ona će imati 28 tačaka. U toj rezoluciji ono što je veliki problem za državu Srbiju je to što se pominje i zamrzavanje predpristupnih sredstava iz IPA fondova koje mi koristimo i tekako kao država. Da, ukoliko se utvrdi da je država organizovano učestvovala u izborne krađe. Tačno. Dakle, ima uslovnost. Ima uslovnost, da, ali pre toga prethodi i formiranje, odnosno međunarodna istraga koja će se sprovesti. I isto tako to u dobroj meri može da stopira put Srbije ka EU, koji inače je stopiran. To ova vlast radi svesno, sa umišljenjem, ali zaista bi moglo to biti veliki problem i mi smo sada u situaciji u kojoj nas je vlast dovela da se sprovodi međunarodna istraga u Srbiji povodom krađe izbora.
I sad oni kažu, evo čujem premijerku koja kaže danas da je to, kako je rekla, na nivou radio mi leve, to što govore europarlamentarci. Pritom, europarlamentarce su oni pozvali da dođu ovdje da budu posmatrači. Drugo, ako niste krali, ako je sve, kao što kažete, ispravno, pošto se onda bojite bilo kakve međunarodne istrage, ona će samo da dođe da potvrdi da je sve bilo u redu, nema nikakvih problema. Zapravo, oni se boje toga i čini mi se da je Srbija sada na neki način pred velikim izazovom u nedostatku naših institucija međunarodne će se baviti očigledno. Jeste sigurni, jel zaista mislite da je realno da se formira jedna međunarodna komisija koja će da izvrši međunarodnu istragu? Znate što vas pitam? Evo vi nedeljama, pa sad i mesecima, permanentno iznosite nove i nove podatke za koje tvrdite da su dokazi izbornih manipulacija, izborne krađe i tako dalje. Ja sam vam pokušao da zamislim kolika bi to mašinerija morala da bude, koliko bi to stotina ljudi moralo u tome da učestvuje, koliko bi hiljada papira i dokumenata morali da provere, pritom ne znaju jezik. Jel stvarno mislite da je realno da oni pošalju nekakvu takvu ekspediciju? I kad se to ikad dogodilo? Znate šta, paradoks je što nama treba da dođu ljudi iz međunarodne zajednice da rade nešto što bi trebale da rade naše institucije. I da je sreće, to bi radilo naše tužilaštvo pre svega i druge institucije. Pošto to nemamo, onda će da dođu neki stranci. E sada, čini mi se da neće to biti toliko komplikovano, zato što će ODIR u svom izveštaju to vrlo precizno i jasno da definiše, kao što je to i CRTA definisala, kao što smo i mi dokazivali na osnovu naših dokaza, informacija koje smo prikupili itd. Tako da prilično je to sad jasno i ne može se to više ni sakriti. Oni sad pokušavaju da brišu te ljudi iz biračkog spiska, vraćaju tragovi, ostaju, postoje ljudi, postoje svedoci koji će o tome da govore. Prosto, eto, očigledno da mi nismo uznapredovali kao demokratija, nego smo u situaciji da će doći neko sa strane. Šta će se, gospodine? Mislim, da to završim, mislim da da. Da će doći do međunarodne istrage i mislim da to je jedno rešenje. I da će ta istraga utvrditi krađu izbora, da se onda mora ući u pravljenje dogovor oko izbornih uslova, normalizacije stanja oko izbornih uslova i održavanje novih izbora. Ali Evropski parlament nema tu snagu, ni zakonsko uporište, niti mogućnost da sam naloži formiranje te komisije. Sve rezolucije Evropskog parlamenta nisu obavezujuće za vladu Evropske unije, koja, ruku na srce, svi to danas znamo, ima svoje potpuno drugačije prioritete, mislim pre svega na evropske izbore u ovoj godini, a i na prioritete kad je ovaj region u pitanju. Mnogi tvrde da ih mnogo više zanimaju odnos prema Rusiji i Kosovu nego situacija sa izborima u Srbiji. Mislim da je sada malo drugačija situacija, pogotovo što se u rezoluciji neće biti osvrta ni na Rusiju ni na Kosovo, po mojim informacijama. Dakle, fokus isključivo na krađe izbora. I mislim da je ovo trenutak kada su te manipulacije prelile čašu čak i ljudima u Evropskoj uniji, koji godinama dobijaju uveravanja kako se Srbija reformiše, vlast nudi, trguje itd. I na kraju i Evropa mora da pokaže odlučnost u ovome ukoliko iole želi da se vrati na nivo podrške koji je ranije imala od građana Republike Srbije. Negde se stvara utisak da Evropa samo od nas nešto traži, da mi treba to da ispunjavamo. Vlast tako to komunicira zato što njima ne odgovara uređeno društvo, njima ne odgovara vladavina institucije i zakona, nego im odgovara anarhija i ovo što živimo danas. I u toj takvoj situaciji prosto Evropa, ako želi zaista Srbiju kao centralnu zemlju Balkana da vidi kao uređeno društvo, pa mora sada da pokaže na delu da je spremna da ide do kraja. I čini mi se da to sada liči na to i ja bih voleo prosto da mi na kraju podvučemo crtu pa da krenemo da kao normalna društva se razvijemo. Jer Srbija može mnogo bolje i Srbija može da bude jedna uređena zemlja, uređena društva. Ja to znam. U Srbiji postoji mnogo sposobnih, ozbiljnih ljudi koji bi mogli od Srbije da naprave dobro mesto za život. Nažalost, imamo uzurpaciju protiv koje se ne možemo izboriti sami. Meni je žao, ali jednostavno to je sad tako. Ajde, kad već pominjemo međunarodnu zajednicu, da mi ne umakne ovo pitanje, namjerio sam da vas pitam. Neretko čuju se iz vaših opozicijnih redova ozbiljne kritike pa i uvrede na račun predstavnika iste te međunarodne zajednice od koje očekujete pomoć. Mislite da je to, koliko to može da pomogne? Evo, pomenuću jedan, ja bih rekao, dosta neprimeren
rečnik kada je u pitanju bio gospodin Bilčik zbog neke njegove prve izjave o izvorima u Beogradu, koje on, uzgred bude rečeno, kasnije korigovao. Neki od vaših kolega zovu ga plaćenim zastupnikom i lobistom Aleksandra Vučića. Teško je razumeti da u isto vreme od institucije koju on predstavlja očekujete pomoć. Pa on je jedan od europarlamentaraca koji jeste izvestila za Srbiju, ali on svoj... Pa čekajte, izvestila za Srbiju nije samo jedan od, jel? Mislim, pa ne, je vrlo važna pozicija. Da, ali nije on taj od koga zavisi rezolucija. Pritom, moram da kažem da on jeste promenio svoj stav, čak i ako je više nego blagonaklon prema Aleksandru Vučiću, čak i stranke iz grupacije IPP-a su takođe učestvovali u izradi ove rezolucije. Čak su i oni rekli i osudili i traže međunarodnu istragu. Dakle, što se tiče tog stava prema gospodinu Bilčiku, on je posledica njegovog ponašanja u odbrani Aleksandra Vučića. Ja moram da vas podsjetim da je Vladimir Bilčik bio čovek koji je vodio međustranački dijalog 2020. posle bojkota 2021. i tako dalje. Mi smo s njim razgovarali, videli namere, ništa se nije dogodilo. Mi smo prihvatili da izađemo na te izbore i jako gotovo da je uslovi su ostali isti, da se ništa nije promenilo. Ali ne možete vi da birate međunarodne predstavnike, gospodine Aleksiću, prosto ako je to njihov izbor, je li ovo odgovor dela opozicije? Da je lobista i da je plaćenik? Ne, stav Vladimira Bilčika i njegovo ponašanje i drugih pojedinaca ne odražava stav Evropske unije, molim vas. On je kao pojedinate, ova vlast je shvatila da može da korumpira svakog i da može da kupuje sve. To je veliki problem. Znate, mnogo se gledalo Aleksandru Vučiću kroz prste. I mi tu gubimo jedini kao društvo. Ja ne mogu da ne pomenem šta se dešava danas na severu Kosova i Metohije. Evo, video sam danas vest da je Narodna banka poslala neki kombi sa novcem i koji je vraćen. Tako je, vraćen je sa administrativne granice. Pa molim vas, pa to je sve predstava za te sirote ljude koji su dole ostali. Šta je činjenica? Činjenica je da je politika Aleksandra Vučića dovela do potpunog razvlašćivanja Srbije, da više nema tablica, imaju svoje pasoše, imaju svoju, napravili su državu koju im je dao Aleksandar Vučić, nema više ni dinara kao platnog prometa, Srbe proteraju odozdo, što je najgore, i zastave se uklanjaju sa institucija na severu Kosova, više nema obeleže, čujem da planiraju da uklanjaju spomenik knezu Lazaru. Za to vreme imate situaciju da na jugu Srbije Bujanovac, Medveđa, Preševo, pa čak i Pazar od strane Albanskog nacionalnog saveta imate ovaj njihov grb gde se ovde oslikava u tom grbu neka mapa gde su opštine juga Srbije i gde je stara Raška gde je Novi Pazar i Raška srce Srbije. I tu su vijore albanske zastave, tu je sve u redu, predsjednik države ćuti, svi se prave ludi, dole Srbe proteruju, ovde Albanci u našoj Srbiji rade to što rade. Ja bih pitao kad je otišla u Veliki Trnovac ikada patrola policije. Je li to naša teritorija možda ili nije? To treba da odgovore. Da li je to problem koji nas sačeka? Ili, moram da vam kažem i ovo, što se dešava na istoku Srbije, po mojim informacijama, do kraja ove godine 50.000 Kineza će doći u Bor, Majdanpek i ceo deo istočne Srbije. Tamo se naseljavaju. Država Srbije je njima omogućila da kupuju zemljište. Vlasnici su preko 2000 hektara zemljišta. Kupuju stanove, nekretnine, zauzimaju tu teritoriju. Više će biti tamo Kineza nego Srba. Onda će da se otvori legitimno pitanje Vojvodine. Šta mi radimo? Orban dolazi tu, grli se sa Vučićem, malo pa se pojavi zastava Velike Mađarske. Ovamo Velika Albanija, ovamo Velika Mađarska i to je posledica politike Aleksandra Vučića. Mi smo u velikoj krizi kao društvo i neke stvari su nepopravljive, molim vas. Građani to treba da znaju. Može da se reši pitanje korupcije, može da se reši i zdravstvo, može da se reši prosveta, može da se reši poljoprivreda. Sve to ljudi mogu da reši. Ljudi grade, ljudi razgrađuju. Ali kada vi predate teritorije, kada pedete prirodna bogatstva, ako date litijum Rio Tintu, to je više šteta. Dobro, doćemo da je Rio Tinto, svakako sam mislio i to da vas pitam, ali evo kad već pominjete Kosovo, ja ću opet da se vratim na rečnik uvreda. Evo, sutra će biti, u odnosu na dan kada razgovaramo, vanredna sednica Saveta bezbednosti o Kosovu, kako je najavio ministar spoljnih poslova. Srbija od NATO trupa, koje pre svega čine američke trupe, očekuje pomoć na Kosovu. Vi za američkog ambasadora, dakle, zemlje od koje Srbija očekuje pomoć u zaštiti
Srba na Kosovu, vi za njega kažete i optužujete ga da je sa suprugom razvio privatno-prijateljske odnose sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Pa kakva je to poruka, gospodine Aleksiću? Neke vaše kolege malo pa mu šalju poruku sa javnih skupova, tako komuniciraju sa ambasadorom SAD-a. Prosto vas pitam za tu mogući ugao kontraproduktivnog ponašanja ako već od nekog očekujete pomoć, jel? Ja ne vidim tu zaista problem zato što mi ne možemo... Ne vidite? Pa ne vidim, zato što ne možemo da trgujemo. Znate, ambasador Hill, svaki drugi ambasador je gost u Republici Srbiji. I mi ne tražimo ništa drugo u Srbiji. Samo da važe ista pravila kao što važe u njihovim zemljama. U Americi, u bilo kojoj zemlji Evropske unije, okej. Ako tamo važe jedna pravila, zašto bi u Srbiji važila drugačija? I ako ambasador Hill kaže da se raduje saradnji sa novom vladom koja je nastala na osnovu uzurpiranih izbora i volje građana, pa ne možemo mi da kažemo, odlično, rekao ambasador Hill, mi spuštamo glavu, pa ne možemo to da radimo. Nemo pravo na to da radimo. Nemo pravo zbog ljudi koji su nam dali glas. Pa normalno će da mu kažemo. I njemu i svakom drugom. Rekao sam i ja, i za Bilčika, i za svakog ću drugog reći. Svako ko radi po meni, protivno interesima mog naroda, moje zemlje, gde ja živim, normalno ću da kažem, neću da ćutim i neću da trgujem. Ali vi govorite, to je stil Aleksandra Vučića. Aleksandar Vučić izađe, pa jedno priča u medijima, jedno priča na sastancima, jedno priča svojim ljudima. Prosto čovjek je manipulator. Mi nismo imali, ja želim da se u Srbiji vrati iskrenost. Ja vas razumijem, gospodine Aleksiću, imate naravno pravo da iznesete svoj sud o radu svakog diplomate. Ja to uopšte ne sporim. Ja samo kažem da vi baratate sa nečim što je vezano za lične odnose. Dakle, vi govorite o ličnim odnosima. U lične odnose ne treba ulaziti, tu se slažem. Pa ušli ste, eto. Tu se slažem da ne treba ući u lične odnose, ali profesionalno, kad je u pitanju rad, kad su u pitanju stavovi, naravno. Isto tako i ambasadori vrlo često govore i o tome kako se mi kao opozicija ponašamo. Zašto bi mi morali da to slušamo u našoj zemlji, da mi nemamo pravo na sud o njihovom stavu? U redu. Vidjet ćemo naravno u narednim danima kako će biti rezolucija, kako će ona zapravo težinu imati, da će uopšte imati nekakve posljedice, jel imajući u vidu da jedinu odluku ili zahtev formalni oko toga može da dovede, da donese praktično evropska vlada, vlada Evropske unije. Šta očekujete sledi konstitutivna sednica za 19. februar je zakazana gradskog parlamenta? Šta očekujete da će se događati 19. februara? Pa iskreno da vam budem, ja bih voleo da se ta sednica ne dogodi, odnosno da se ne konstituiše vlast, zato što je to jedino logično sada u ovoj krizi, zato što je jasno da vlast nema većinu. Na kraju opozicija je dobila više glasova, čak i lista gospodina Nestorovića je kao opozicijona lista dobila te glasove, a ne neko ko je bio deo vlasti ili režima. U takvoj situaciji oni mogu nasiljem sada da formiraju vlast i da nas uvedu u još dublju krizu. Mi ne možemo prihvatiti tu beogradsku vlast. To je potpuno nelegitimna vlast ako govorimo o nelegitimnom parlamentu koji nema legitimitet jer jedan deo je pokraden glasova i mandata. U Beogradu je to mnogo, mnogo više. U Beogradu je direktno prekrojena volja građana. Rezultat izborni prekrojen jer je mala razlika. Prema tome ja mislim da ćemo mi učiniti sve da blokiramo tu mogućnost formiranja te vlasti koja bi nastala kao plod nasilja i uzurpiranje volje građana. Kako ćete to raditi? Pa eto, vidjet ćemo. Prosto, ukoliko vlast odluči i saopšte, pošto vidim da se vodi sad tu neka igra, ima većine, nema većine, ta šibicarska stvar, gde je kuglica, ovde, onde. Ako budu rekli nema većine, mislim na ove izbore. Dobro, vi stalno govorite, imate već razrađene planove, nikako nećete da kažete ni vi ni vaše kolege kakvi su to planovi. Tamo će situacija biti zanimljiva. Gradonačelnik se, ako se ja dobro sećam, bira tajnim glasanjem. Da, i gradonačelnik i predsednik skupštine. Tako je. Dakle, ako eventualno ne budete i predsednik skupštine, ako ne budete u sali, a dobiju većinu, tačno će se znati koji poslanik je prešao i pretečao sa strane opozicije. Pa imate neku taktiku, jeste nešto smislili? Pa ja mislim da do toga neće doći. Mislim da zanima to vaše glasače. Ja mislim da do toga neće doći. Mislite? Da. Pa što je zakazana sednica? Pa zakazao je predsednik skupštine. Pa oni se ponašaju kao da je sve u redu. Oni nemaju odgovor na to što su uhvaćeni u krađi i onda pokušavaju da prosto pređu preko toga kao nije se desilo. Eto, nije se desilo, mi normalno zakazujemo konstitutivnu sednicu, ako ima većine, ima, ako nema, nema. Meni se čini zapravo da su i oni svesni toga da vlast u Beogradu ne može da se formira i konstituiše i da će iskoristiti taj argument da
Nestorovićeva grupa neće u vlast, da nema većine i da se onda ide na nove izbore, jer im je to dosta lakše nego da priznaju da kažu da su uhvaćeni u krađi, da su krali izbore. Mm-hmm. Prilike, meni to na to liči i verujem da će takav cijel... Ukoliko bi došlo do toga da nema većine, da se nametne potreba održavanja novih izbora u Beogradu, kad god oni budu bili, da li je to rasplet koji bi razrešio ovu krizu? Da li je to nešto što bi vas primakli više normalnijem radu parlamenta republičkog, da bi republički mogao da radi? Je li bi vas to zadovoljilo u nekom političkom smislu, jeli, da se donese odluka da stvari krenu tim putem? Da, verujem da bi ponavljanje izbora, a pre toga naravno dogovor oko izbornih uslova, ako ništa drugo smanjio tenziju u društvu, mi bismo na te izbore naravno izašli, morao bi da se napravi dogovor o elementarnim izbornim uslovima, pa nek pobedi taj ko je bolji, ko mi su građani dali podršku, jer ja to ponavljam stalno, pa reći ovdje kod vas nije sramota izgubiti, ali je sramota krasti. I to je to. Dakle, to bi na neki način možda spustilo tenzije u društvu, delimično. Republički parlament ostaje kao tema, ali bi u ovom trenutku ne bi, da kažem, dolivalo ulje na vatru. Svaki drugi pokušaj nasilnog formiranja vlasti, prekrajanje volje građana bi samo bilo dolivanje ulja na vatru, na već ovakvu usijenu atmosferu, ovakve tenzije u društvu i mislim da to na kraju ne bi bilo dobro ni za koga. Ja apelujem i na njih, ako ima razuma uopšte, da shvate šta se dešava u ovoj Srbiji, da ne može da se pređe tek tako. Ono što vas čeka krajem proleća, početkom leta, dakle ili juli ili juni, to u svom trenutku ne znam, jesu lokalni izbori koji su svakako veoma važni, jer tu se također odlučuje o velikim gradovima poput Novog Sada, Niša. Izbori su u celoj Vojvodini. Vi permanentno, ja vas pratim kao i sve ostale moje kolege, govorite o neophodnosti jako veliki promjena kad su u pitanju izborni uslovi. O reviziji glasačkog spiska. O nizu mera. Ja moram da vam priznam da ja sem te priče o toj potrebi nisam primetio nekakav konzistentan plan, ideju, redosled koraka, nekakav praktični, da tako kažem, dokument jeli, koji bi pobrojao sve one zahteve i načine u nekom operativnom smislu kako bi se sve to sproverilo. Jel vi to imate ili sad samo očekujete da sve to što tražite urade institucije o kojima neprestano govorite da ne postoji u ovoj zemlji? Da. Mi imamo to i to smo napravili tačno po tačkama šta je to što je neophodno da se u smislu izbornih uslova promeni. Pa objavit ćemo. Nećemo da telefoniramo vlasti pre nego što stigne izveštaj ODIHR-a. Ti su zahtjevi upravljeni pre svega prema vlasti, jel? Jesu, da, ali mi smo, pa zar mislite da mi to ne pokušamo? Ne očekujete valjda da će oni sami sebi sada u tako razorenoj zemlji da otežavaju? Zašto mi govorimo o međunarodnoj istrazi? Pa zato što ovdje nema ko drugi da se time bavi. Ne možete očekivati da lopov sam sebe hapsi. I ono što je najvažnije, čini mi se da će taj izveštaj ODIHR-a biti nešto što je presudno i ukoliko taj izveštaj, odnosno preporuke ODIHR-a koje se budu ticale izbornih uslova, budu primenjene i ukoliko se sve to implementira, onda će to verovatno značiti da mi imamo barem neki pomak u smislu izbornih uslova i da možemo da izađemo na te lokalne izbore normalno, pa nek pobedi oni koji je bolji. Ukoliko vlast nastavi da ignoriše sve to i se ponaša kao do sada, to već... Je vama taj rok, juni i juli, dovoljno dugačak i za beogradske izbore? Pa ja mislim da da. Ukoliko postoji volja, uvek sve može da se uradi. Birački spisak može da se sredi, postoje mehanizmi kako se to radi. Mi već imamo stručnjake koji se time bave i već su pripremili način na koji se to sve može srediti. S druge strane, ove druge stvari oko medija, to ide najteže, ali mi imamo situaciju da još nije primenjeni zakon koji je usvojen gde treba da se izabere novi sastav REM-a i tako dalje. Ima tu stvari, ali to sve možda se uradi. RTS prvenstveno bi trebao da ima tu ključnu ulogu kao javni servis koga svi mi plaćamo, ali i druge ove televizije sa nacionalnom frekvencijom. Dakle, ukoliko postoji volja da se tenzija u društvu smanji, da se normalizuje politički život, sve je moguće uraditi i nije adresa za to opozicija. Opozicija se samo bori najbolje što može u okolnostima u kojima se nalazimo. Vlast je ta koja kreira ambijent u kome svi mi živimo i loptice kod njih. Da. U više navrata su vam ovo pitanje koje sledi postavili, to sam gledao, ali ne mogu prosto izdržati, a i ja da vas ne pitam. Video sam izjavu, a u vezi sa mogućim novim izborima, predsjednika Srbije koji je rekao da je za opoziciju bolje da nema
vanrednih izbora, zato što je siguran da će u tim ponovljenim izborima vladajuća koalicija proći mnogo bolje nego što je sada, a vi loši. Znate, on je čovjek koji, naravno, ide na svoje medije, svoje televizije i non-stop u kampanji kao predsjednik države. I ja bih mogao da to razumem ako bi zaista u Srbiji postojali izbori. Problem je što ovdje postoje izborno nasilje. I u situaciji kada vi sve institucije zadužite da vam prikupljaju kapilarne sigurne glasove, da ucenjuju privrednike koji moraju određeni broj svojih radnika da ubedi da glasa za SNS iako ih ne podržava, kada kupujete glasove na milion i jedan način, kada imate sve medije koje su isključivo u funkciji propagande vladajućeg režima, kada imate birački spisak i radite ovo što radite sa lažnim prebivalištima i ostalo, onda to nisu izbori. U takvim okolnostima on može to da kaže. Ali upravo ja sad kažem, ajdemo da se dogovorimo oko izbornih uslova, ajmo da imamo koliko toliko fair play utakmicu, pa pobedi, mi ćemo da čestitamo da si pobedio, ako izgubiš, čestite ti nama. A ovako ne možemo da kažemo, idemo kao na izbore, bolje bi im bilo da ne idu po ovakvim okolnostima i u pravu. Bolje bi nam bilo da ne idemo kad izbora i nema. Oni su institut izbora urušili u Srbiji koja bi trebala da bude demokratska zemlja. Da. I to je odgovor. U redu, da vas samo za trenutak vratim na Republički parlament. Kako ćete funkcionisati u nekom operativnom smislu između sebe? Jer to je večito pitanje da li će sastav opozicione koalicije predizborni ostati isti kao i posti, odnosno isti kao što je bio nakon izbora i tako dalje. Evo, u tom smislu se da neki minut potrošim i na to. Hoćete funkcionisati kao jedan poslanički klub, kao više poslaničkih klubova. Nemam nameru da svađamo, vidim da niste doneli jedinstvenu odluku oko prisustva konstitutivne sednice. Demokratska stranka je odbila da prisustuje, vi ste bili. Oni, dakle, nisu položili zakletvu. Ako razumem, ja da. Pa, to položić, razumem, jel? Položit će. Razumem šta kažete. Što se tiče poslaničkih klubova, imaćemo, ja mislim, 6 poslaničkih klubova. Govorimo o koaliciji Srbije protiv nasilja. Samo vi, jel? Na nivou naše koalicije. Da. Prosto to je tehničko pitanje, zato što svaki šef poslaničkog kluba ima 20 minuta. Ako bismo imali jedan klub, onda bismo imali jednog šefa sa 20 minuta. Ako ćemo imati 600 ljudi koji će moći da koristite više vremena. Dobit ćemo više vremena za raspravu i to je jedini razlog zašto se to tako organizujemo. Što se tiče kolega iz Demokratske stranke, naravno da su oni deo koalicije Srbije protiv nasilja. Ovo je bila njihova odluka na njihovim organima. Oni su smatrali da je bolje da se tu ne pojave. Mi smo položili zakletvu građanima Srbije u holu. Nismo to hteli da radimo u sali sa onima koji su uzurpirali mandate. A što se tiče koordinacije opozicije, mislim da je ona sada na visokom nivou, da smo vrlo kompaktni, čak tu hoću da napomenem i koaliciju NADA, gospodina Jovanovića i gospodina Mihajlovića. Sa njim imamo visok stepen koordinacije i čini mi se da će to da se nastavi, da u parlamentu ćemo moći da imamo koordinirane aktivnosti. To se vidjelo juče i to će se tako nastaviti. A zašto je DS donio ovakvu odluku? Mislim, znam da kontaktirate i sa predsjednicima DS-a i sa predsjednikom DS-a. Šta je bio razlog da ne postupe isto kao i vi? Pa ne znam, zaista. To je više pitanje za njih. Eto, dobro, pitamo da li znate možda. Pa ne znam. Oni su doneli na svojim organima. Mi nismo htjeli da oko toga sad nešto insistiramo. Prosto nije ni toliko to sad pretjerano važno. Ali ono što je sigurno, oni neće bojkotovati rad parlamenta. Također će ući raditi u parlamentu. Dakle, tu nema dileme. Da. Gospodine Anciću, evo, rekao sam malo što da ćemo se vratiti na tu temu, na temu ekologije, nekako sad se malo pa izrone nekakve nove indicije da kampanja litijuma u Srbiji nije baš sasvim napuštena. Teo sam vas pitam, je li imate vi neke nove informacije u vezi sa tim? Siguran sam da je ovo velika tema za sve naše građane, ne konkretno čak samo litijum, već mnogo šire kvalitet vazduha koji udišemo. Da podsjetim naše gledaoce da se ogroman najveći procenat naše električne energije proizvodi na ugalj koji ima užasan efekat na atmosferu. Je li imate neke informacije koje možete s nama da podelite? I ako je ovo tačno, imate neki plan kako ćete se tome suprotstaviti? Pošto znam da se vi protivite eksploataciji litijuma. Apsolutno. Ja lično i Narodni pokret Srbije su apsolutno protiv eksploatacije litijuma i ta tema treba da se zatvori zato što bi to ugrozilo interese Srbije i njenih građana i napravilo nepopravljivu štetu.
i spremni smo da se borimo protiv toga na sve moguće načine. Meni je zanimljivo da se ta tema ponovo podiže i to od strane predstavnika vlasti. Sa druge strane, ja dobijam neke informacije da je firma Rio Tinto čak otpustila jedan značajan broj radnika u Srbiji, i to visokostručnih, obrazovnih profila koji su bili zaposleni tu i da to već traje neko vreme, da oni se pripremaju da uđu u arbitražni spor oko nadoknade štete vezane za dogovore koje su imali sa vladom ili ne. To je ono što sam čuo nezvanično. Ne znam da li je to tačno, a sa druge strane se pojačava ta kampanja što je malo kontradiktorno i ne znam da li to sad ima za cilj da ponovo bude sad neka tema koja treba da zatrpa krađu izbora ili neke druge stvari, ili ovo što je događeno na Kosovu sa dinarom, sa tablicama i tako dalje. Ili zaista tu postoji nešto, ali bilo kako bilo, čini mi se da je opozicija vrlo spremna da se bori protiv toga do kraja. I ne samo opozicija, već i građani Srbije. Dakle, svima je jasno da tu nikakve koristi nema, da bi tu bila strašno velika šteta po interese Republike Srbije i njenih građana i to se ne sme dozvoliti. Prosto to čini mi se da taj projekat nema veliku perspektivu. A zbog čega napadate Savu Manojlovića, lidera pokreta Kreni i promeni? Da li su sad svi koji baš ne misle skroz isto kao vi, za vas normalne mete ili kritički govori o vašem radu, da li su oni na nišanu, da tako kažem, da mogu sad i da citiram i vas i gospođu Tepić, ona kaže da je on lično dogovorio sa Vučićem da svira kraj protestima protiv Rio Tinta. Ja ne znam odakle to dolazi. Zbog čega ste u takvim odnosima s tim čovjekom? Pa nisam ja napao Savu Manojlovića nikada. Ne znam. Dobro, vaša koleginica Marinka Tepić. Ne, nisam, naprotiv. Ja nemam problem zaista da čujem kritičko mišljenje od bilo koga. Dakle, mi vrlo često smo na neki način izloženi kritikama ljudi u medijima koji su analitičari, ljudi koji prate politički život i nekada te kritike i nisu temeljene, nekad jesu, ali prosto treba čuti kritiku jer kritika vas usmerava i vraća vas na neki put i da malo razmislite da li to što radite, radite onako kako treba. I to nije nikakav problem. Ja nisam zaista ni na koji način ga napao. Protiv, mislim da je svaki čovjek koji se bori protiv ovog režima dobrodošao da se priključi u ovoj borbi. Ja bih volio da se gospodin Manojlović već uključio u politiku i da je sa nama već bio u ovoj borbi sada i na ovim izborima, na prošlim, vjerovatno bismo imali i bolje rezultate, ali možda će kasnije tako. Da, pa vaša koleginica kaže on ima političke ambicije. Zašto ne bi čovjek imao političke ambicije? Pa i svako ima pravo, ja kažem. Što ne bi imao, neka bira trenutak ako će da ulazi u politiku. Naravno, ima pravo svako da odlučuje po svom nahođenju. Ja kažem, ja bih volao da se uključi i on. Svaki drugi čovjek i pojedinac koji želi da se uključi je dobrodošao u borbu, ali mislim da tu je ta izjava njena je izazvana i posledica je neke njegove izjave pre toga vezano za štrajk glađu koju je ona imala i tu je sad malo i emocija u pitanju, ali ne vidim tu neki preveliki problem. Da. Evo, iskoristit ću šansu da vas pitam nešto načelno za nas i za našu profesiju. Kao što ste malo i sami pomenuli, imamo konačnu odluku u slučaju za ubistvo naše kolege Slavka Ćuruvije. Dakle, u ovom trenutku od tri ubistva troje novinara u Srbiji imamo samo jednu pravosnažnu presudu i to je ova oslobađajuća presuda. Ona je, da tako kažem, konsternirala jedan dobar deo medija i novinara u ovoj zemlji. Teo sam vas da zamolim da nam kažete šta vi mislite o ovoj presudi koja je uzgred, budi rečeno, doneta nakon dve osuđujuće presude u prvostepenom postupku. To je veliki poraz društva. To je veliki poraz društva i to pokazuje da je u Srbiji pravda nedostižna. Nažalost, takođe potvrđuje da državom Srbijom i dalje upravlja služba. Služba očigledno da upravlja i Aleksandrom Vučićem. On možda misli da on upravlja, ali nisam baš siguran da on upravlja i pitanje je čime i kako oni koga drže i dok se to ne bude razmontiralo, dok se ti ostaci ne budu rasturili tog ozloglašenog DBA, mislim da ni Srbija ne može da krene napred. Mi smo u kandžama i ovaj primjer sada ponovnog, da kažem, ubistva Slavka Ćuruvije ide u prilog tome i sva druga ubistva i sve što se dešava, ali zapravo mislim da je to najjasniji primjer
gde mi danas živimo i kao društvo smo u velikom problemu zaista. Vratit ću se na kraju još samo kratko na Kosovo. Izneli ste niz kritičkih primjedbi na politiku Srbije prema Kosovu. Sutra, rekao sam, već je sednica Saveta bezbednosti vanredno Kosovu. Jel mislite da neki novi vetar može tu da se dogodi nakon ovog ukidanja transporta dinara i uopšte isključivanja platnog prometa za dinar? Da li je možda prosto Beograd bio prinuđen na ovu vrstu politike ili ste vi možda mislili da su postojale i neke druge mogućnosti koje Srbija nije iskoristila? Pa prvo hoću da kažem da je dobro što se održava sednica Saveta za bezbednost Ujedinjenih nacija. Međutim, ne mislim da može bilo šta da se tu uradi dramatično. Bila je sednica i ranije, negde je ta stvar dovedena do kraja i to što se sada dešava na Kosovu isključivo je posledica pogrešne politike. Ta politika koja se vodila poslednjih 12 godina na Kosovu je potpuno razvlastila državu Srbiju sa teritorije Kosova. Ljudi su ostavljeni sami na milost i nemilost Aljbinu Kurtiju. Srbija više nema ni jednu instituciju, više nema ni jedne zastave na severu Kosova. Ljudi su verovatno sada tamo u dilemi šta da rade, polako odlaze sa Kosova, ostavljeni sami sebi. Država ih nije zaštitila ni u jednom momentu. Počelo je sa elektroenergetskim sistemom, sa pravosuđem, pa onda vojska, pa telekomunikacioni sistem, pa tablice, pa pasoši, pa lična dokumenta i tako dalje. Tako dalje. Na kraju se završava sa dinarom, dakle i sa skidanjem svih obeležija, čak i bilborda sa teritorije severa Kosova. Vojska je tamo, sve je tamo na neki način vlast Srbije prihvatila i to je bila puzajuća okupacija severa Kosova i sad je eto ostalo da se borimo za taj dinar na Savetu bezbednosti i po meni se čini da ukoliko to vlast nije već dogovorila u nekim ranim sporazumima, pošto mi ne znamo šta oni dogovaraju, dosta je to netransparentno sve bilo, da to može da bude samo odloženo jer prosto sve ostalo su im dali. Učestvuju u vlasti s Aljbinom Kurtijom, učestvovali su ranije. Predstavnici Srpske liste su polagali zakletvu državi Kosovu. Oni su polagali, Rakić koji sedi u parlamentu sada Republike Srbije, polagao albansku zakletvu. I sad vi da očekujete, to su ljudi koji su sve vreme samo pokušavali da kažu držite lopova, nismo mi krivi i nismo mi ti koji smo sve to predali Kurtiju i Albancima ranije Haradinaju, nego je to radio neko pred 12-13 godina. Ali moram samo jednu rečenicu. To da je odluka da se uđe u kosovski parlament bila rezultat procene da je to u interesu Srba na Kosovu, a ne u interesu Aljbina Kurtija. Sve ono što smo imali do 2012. godine na severu Kosova, a imali smo sve. Ljudi koji žive dole znaju šta smo sve imali. Od institucija. Dakle, u Kosovskoj Mitrovici se do 2012. živjelo isto kao u Kraljevu. Sve smo imali naše. Danas nemamo ništa. Ono što u ratu nismo izgubili, to je ova vlast dala u miru. I nemam šta više da kažem. Kad ste već pomenuli vojsku, kakav je vaš stav o obaveznom služenju vojnog roka? To je očigledno na putu da se uvede. Čim je iz tako visoke kancelarije stigla poruka da se na tome radi? Pa to je jedna tema koja se takođe nameće sada. Postavlja se tu mnogo, ima neodgovornih pitanja. Prvo, za koga se sprema, protiv koga da ratujemo. Drugo, da li postoji strategija za to, da li postoje budžetska sredstva, otkud to, zašto mi da bežimo od profesionalne vojske, zašto do sada se dešavalo to da nam se vojska prazni, da mi imamo poluprazne brigade zato što nema dovoljno popunjenosti. Šta je razlog pa vojnici napuštaju profesionalnu vojsku, što se ti uslovi nisu popravili, nego smo sad došli da to popunjavamo. Kako znamo, imamo s druge strane, ja nisam iz te oblasti, ali postoje ljudi s kojima se konsultujem i koji će svakako da mi pomognu kod toga. Ja se to ne razumem, ali nije logično da mi kupujemo sofisticirano naoružanje, savremeno i tako dalje, a da očekujemo da će neki vojnici sa 3 ili 4 mjeseca obuke moći da time upravljaju. Prosto tu nema nekakve prevelike logike. Ja sa aspekta neko ko je služio vojni rok podržam da svaki mlad čovjek prođe tu školu, to je škola života i vojska je dobra, ali s druge strane što se tiče države, mislim se to radi potpuno bez strategije, ad hoc ide to također jedna vrsta kampanje, jer Vučić samo radi ono što mu istraživanja pokazuju da ljudi reaguju na to dobro, a ne na osnovu nekog strateškog upravljanja državom. Hvala što ste bili u ovom studiju. Gost Inside Intervjua, Miroslav Aleksić, predsjednik Narodnog pokreta Srbije.